U prethodnoj emisiji čuli smo stav stručnjaka koji vodi proizvodnju brojnim povrtarima u Srbiji. Najviše je posvećen povrtarima iz okoline Uba, pa smo upravo u tom kraju, da bi se iz prve ruke uverili u situaciju na terenu, posetili dva proizvođača. Danijela Damjanović je udata u porodici koja se bavi plasteničkom proizvodnjom. Pred kamere je dovodi, rekli bismo, njena energija, optimizam i inicijativa. Kupus je sađen krajem januara. Prvi kupus bio je 15. možda april. Baš u jeku, znači kada je vladala pandemija uveliko, kada su bili uvedeni policijski časovi, znači za vikend, gde jednostavno vikend nije mogao tada da čeka kupus. Znači ljudi su prosecali i sekli kao i ja, znači nužne delove. Znači kretali smo, probijali sredine, jer tu glavice bi popucale sve i onda ne bi izvlačili pare, novac koji je uložen u tu baštu. Opstajali su, znači, samo ti jači proizvođači, da kažem, koji jednostavno svoju robu plasiraju po nekim jačim firmama koje otkupljuju, znači, povrće, dok ostali ljudi, pa, snalazili su se uz malo moćnije ove koji su već prošli tu fazu. Naša sagovornica je uspela, zahvaljujući svojoj prodornosti, da proda solidan deo proizvodnje. Naravno, cena nije bila kao prethodnih godina, a i ostalo je još kupusa koji se sada daje daleko ispod realne cene. Meni lično za vreme pandemije nije dolazio niko lično kući za otkup robe. Robu sam ja plasirala, terala i za piljare, i za markete, i za firme koje otkupljuju povrće. Jedino na pijacu, znači ne, nisam, zato što pijace nisu radile i jednostavno cene su katastrofalne. Realna cena ovoga kupusa trebala bi da je bar bila 50 dinara, da se proizvođač svaki uklopi u sve to. Sada jedini spas svim proizvođačima, pored cene koja je loša, dobili su pomoć od države. Znači, prvo, evo, i ja sam je dobila. To je jako lepo, zato što ne bih mogla nastaviti ulaganje za dalje, jer mi svi moramo sada uložiti za jesen. Delimična tajna solidne prodaje Damjanovića leži u Danijelinoj odluci da robu ponudi preko sajta Ministarstva poljoprivrede e-pijaca, a koristi bi moglo da bude i u buduće jer je tako upoznala neke nove kupce. Ja sam se priključila toj pijaci. Mogu reći, ja sam i na tome zadovoljna, jer tu sam stekla lepo iskustvo. Upoznala sam dosta kupaca preko tog svoga onlajna. To su ipak isto jači kupci koji, znači, kupuju veće količine robe. Problema nisam imala u trgovini, da kažem da nisu sigurni za novac, sigurni su. Ljudi su mogli da vide samo slike i da poruče trenutno koliko im treba količine. Ja sam to, naravno, doteravala. Ispoštujem s tim što objavim u slici, tako zaista i jeste, i nisam imala problema nikakvih u tome. Znači, otkup je išao super, fenomenalno. Godina je počela tako kako je počela. Ovu situaciju niko nije želeo, u pitanju je viša sila. Zato naša sagovornica smatra da se dalje jednostavno mora. Nazad nema, a malodušnost i kukanje nisu opcija. Nije bitno šta je i koliko ima čovek prepreka, znači sa kvalitetom sve se postiže. Dospeva se lako do kupaca, e sada što to cene nisu kao što su pre inače bivale, to je sad već, ajde da kažemo, nešto drugo. Vratit će se ipak sve to na svoje mesto. Naša sagovornica nam na kraju otkriva da ona i suprug razmišljaju i o budućnosti i podizanju uslova na jedan viši nivo i proširenju proizvodnih zasada. Zato su konkurisali za kredit namenjen mladim poljoprivrednim proizvođačima. Ja kao mlad poljoprivrednik ove godine predala sam svoje papire, predračune, gdje bih ja svoju, naravno, proizvodnju rešila ovu da proširim, da olakšam sebi rad i onda bih lakše i bolje uspevala, jer ne bih imala potencijalnih muka kao što imam sada trenutno. Jedno otkrivam pa premestam, znači, za drugu biljku. Ovako bi mi stajalo sve to pokriveno i ja bih tu samo svoje biljke rasađivala. Znači, kako koje niknu mi u rasadniku, s jednima završavam, druge sadim, i to bi bilo jako lepo. Kod drugog povrtara Božidara Markovića smo bili jesenas, kada je muku mučio sa prodajom zelene salate iz plastenika i keljom koji je još bio na njivi pored.
salatu sam nekako i prodao po tim marketima, a kelj mi je propao. Kelj imao dobru cenu, ali ima neka bolest u zemljištu koju ne mogu da iskorenim i sad sam tu posejao soju da očistim zemlju, da pokušam da očistim zemlju. I iz njega nisam mogao ništa da izvučem. Posle toga su stigli mlad kupus, tikvica i mlad krompir, ali i problemi sa tržištem usled mera preduzetih tokom epidemije u martu i u aprilu. Fantaška pijaca je slabo radila. I ona je najveći deo naše proizvodnje odnese, a vamo u ovim marketima oni su upolovačili prodaju. Znači, 60% manje su prodavali povrća nego ranije godine. Nije bilo ni potražnje, zato mi je ostala roba i baca se i ubescenjuje. Nadu donekle budi paradajz koji je došao na mesto salate i nalazi se u jako dobrom stanju, pa ako i cena bude kako treba za nešto više od mesec dana, tu bi moglo da bude i neke vajde, jer će stići znatno ranije od onoga sa otvorenog polja. Posla ima još dosta oko njega. Dosta rada, dosta, on je tek na polovini. Stići će ranije dva mjesec dana sigurno i ja završi dok stigne ovaj sa otvorenog polja. Pa cena, ničemu ne mogu više se nadati. Ovu sam se ranu proizvodnju nadao, zbog korone sve nikad mi nije bilo da ja kupus ne mogu i krompir da prodam do Đurđevdana. Do meni to stigne rano, ja nisam imao kome da prodam. Sad bih trebao da sejem za jesenju proizvodnju, ali veliki ulog i razmišljam se da li ću i šta više da sejem. Razmišljena da bi možda tradicionalno dobra zarada iz rane proizvodnje koja je ove godine izostala mogla da dođe iz naredne faze, što bi naravno umnogome pomoglo povrtarima, naš sagovornik dočekuje sa sumnjom. Ne znam. Šta misliš ti o tome? Ima li šanse da ima? Ja mislim da nema šanse, realno. Ne može da ne može, ne znam kakve nam cene trebaju sada da bi se mi izvadili. Ne može ni, i narod je se istrošio, ne može da plati kilo paradajza preko 100 dinara. A da bi bilo u trgovini 100 dinara, to je kod mene kući 50. Jer su velike marže, velike PDV, skupo je gorivo, sve je skupo. Dok dođe do potrošača, skoro pa duplo. Donekle povrtarima štetu vadi i daje mogućnost za lakši nastavak proizvodnje, podrška države koju je dobio i naš domaćin. Dobili smo 25 dinara po kvadratnom metru, ne za sve, ograničeno je do 90.000 dinara. Svi smo podobijali po 90.000, tek malo da se uhvati vazduh. A ja sam u minusu pola miliona. Znam koliko sam uložio, nisam ni povadio pare što sam uložio. Iako Božidar ne priznaje, nada postoji. Paradajza, ako sve ostane kao sada, bit će i dobar i kvalitetan rod. Kaže nam da bi bio zadovoljan sa cenom od 60 dinara na veliko. Biće i paprike u isto vreme, dakle krajem juna i ceo juli, sve do polovine avgusta kada će stići roba sa otvorenog polja. Prostora ima, a i cene će tada biti svakako više nego krajem sezone kada je tržište prosto zatrpano robom. Pa ako ne bude značajnijeg uvoza, možda na kraju ipak bude neke vajde.